35. put po redu održan je Zlatni kotlić Dunava u Sremskim Karlovcima i ove godine odziv takmičara je bio veliki, na zadovoljstvo organizatora. Takmiče se svi koji su se na vreme prijavili. Znači, pre 3-4 dana su bile prijave, broj stolova je popunjen odmah u startu. Kriterijumi su standardni. Imaju propozicije koje koristimo već godinama, od 1 do 10. Ukus, izgled, čvrstina ribe i to se tročani žiri boduje, sabira i na kraju ko bude dobio najviše poena, najviše bodova, taj će osvojiti prvo mesto, drugo, treće, čak smo predvidili da bude i četvrto i peto mesto neke nagrade. Da sve protekne u redu i po pravilima starao se sudija Dobrica Torman, a u prelepom ambijentu kraj Dunava, u Sremskim Karlovcima i u dobroj atmosferi, takmičilo se više od 30 ekipa. I dok su vredni kuvari kuvali, ostali su se zabavljali i uživali. Naša ekipa pokušala je da otkrije koji je to tajni recept za dobru riblju čorbu. Tajni sastojak je ovoj varjači koji sam ja sam uradio u drvetu, izrezbario, znači to je... Pravi majstori imaju pravi alat. Tako je. Mislim da je osnovno dobra riba, sveža riba, bez mnogo začina. Znači, so, luk, paprika, voda, riba, dobro, i na kraju dobro društvo je. Dobra riba i dobra paprika, najbolja riblja čorba. Šara normalno 60%, ostali riba 40%. Takmičenje je trajalo do dugo u noć. Iako su takmičari većinom bili muškarci, ovaj put najbolju riblju čorbu skuvala je jedna žena. Ovo večeras je bilo iznenađenje za mene, jedno neverovatno iznenađenje. Ja jesam se zezala, ono kao ajde, bit ću prva. Nije bitno. Bitno je da na ovom divnom ovakvom sastanku kao što je ovo ovde, da smo se mi svi sastali veselo, pogledajte kako je lepo, puno ljudi, prelepo, svi srećni. To je najbitnije od svega. Znači, učestvovati je najbitnije od svega. Pobeda je samo krunisala ono što je sad danas donelo i meni je apsolutno srce ovoliko veliko.